Ajde, čućemo se. Pa, čućemo se da vidimo kada vreme kako će se zemljeno. Hvala, moram da vidimo. Kada, danas? Ajde, ajde, pa što je kada se. Ajde, ajde, javi se. Dođi gdje na pola sata, sada. Pa nisam u kući krenut, nisam u prodavnici. Do prodavnici. Sneg! Aha. A javi ću se. Sneg! Pio! Padaj koliko ga ima!